Sa nama u studiju je Radoslava Mraović, direktorka osnovne škole Vojvoda Radomir Putnik. Puno je teških i možda neprijatnih vesti kada govorimo o školstvu, o dešavanjima u školi, ali evo, pre nekoliko dana zaista lepa priča i lepa akcija koju ste napravili, a to je mesec frankofonije. Kako je bilo? Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam u pozivu. Pa hvala vam i za ovu najavu, jer zaista samo pričamo o nekim problemima koji se dešavaju u školama, a one lepe stvari koje se promovišu po školama, to se nekako medijski ne isprati. Ne kažem da je to samo u našoj školi i druge škole rade neke projekte lepe, zanimljive, deca se trude da svoj život ulepšaju, da prikažu ono što znaju, da nauče nešto novo. Kod nas je u petak bila proslava meseca frankofonije. To je inače tradicionalno, nije prvi put, ali ovaj put je bilo nešto malo drugačije. Zato što od 1. septembra mi imamo odeljenje bilingvalno, prvo dvojezično odeljenje u školi, srpsko-francusko. I onda je to neka malo drugačija dimenzija, jer sad već pripremamo i đake za narednu školsku godinu, za one koji bi eventualno bili u tom novom dvojezičnom odeljenju. Ne samo to, nego prosto nekako uz pomoć Francuskog instituta ministarstva prosvete francuski jezik dobio neku novu dimenziju, učenje francuskog jezika u našoj školi je dobilo neku novu dimenziju, tako da su deca prikazala jedan vrlo interesantan program. E sad vidimo, bilo i pesme tu, pesama tačnije, i šta se sve dešavalo? Nije bila klasična priredba, to je trajalo skoro sat vremena, što je vrlo zahtevno. Deca su na francuskom jeziku pričala o francuskoj istoriji, geografiji i onda su posle tog svog izlaganja testirala, odnosno dala u zadatak onima koji su bili u publici da preko aplikacije Kahoot odgovaraju na pitanja, da se vidi šta su zapamtili. Kao quiz mali, jeste. Provera znanja, što biste rekli. Da ne bude provera znanja samo za đake. U publici su većim delom bili roditelji i naši učenici. Ovo je dodela medalja za neke uspehe koje su postigli na francuskom diktatu, frankofonom diktatu. Tu su sad učestvovali učenici, a ovde su i medalje za one koji su pobedili u ovom kvizu preko aplikacije. Tako, potrudili smo se da medalje ne dobije samo sportisti, nego i neki drugi koji su ovom prilikom bili učesnici u ovom programu. Važna je stvar, dakle, kako poštujete i negujete francuski jezik u osnovnoj školi Vojvoda Radomir Putnik. Kakve su reakcije učenika i po snimcima vidimo da vole francuski jezik? Pa, znate šta, francuski jezik ja zaista smatram da nije ni malo lak. I teško ga je približiti, ali ja zaista imam dve divne koleginice, Tanju Gnjidić i Nadeždu Džogas, koje se trude na sve načine da toj deci približe i da nauče francuski stvarno dobro da ga nauče. Posle ovoga, evo, počinje sad i ovaj drugi deo programa, priredba, odnosno napravljena je predstava, koleginica je napravila predstavu sa šestacima, ovo prethodno su bili učenici sedmog razreda koji su u tom dvojezičnom odeljenju, a ovo su budući đaci dvojezičnog odeljenja i uopšte đaci šestog razreda koji su spremili priredbu prema tekstu koji je napisala nastavnica koja je osvojila drugo mesto u Srbiji na temu ekologije. Štampali smo i časopis. Moram da kažem da nam jedan broj roditelja svesrdno pomaže u svim organizacijama za ovaj projekat, jer stalo nam je svima da ovo zaživi. Ovo jeste pomalo drugačije od drugih škola, jer nijedna škola u Beogradu i u Srbiji nema baš ovu kombinaciju srpsko-francusku. I trudimo se da, pošto smo prvi, da to zadržimo i da promovišemo.
nemam ništa protiv ni drugih stranih jezika. Ja bih volao da mi u školi imamo i dvojezično sa nekim drugim, sa engleskim, sa možda nekim trećim jezikom, ali mi smo tradicionalna škola koja uči francuski jezik. Šta znači dvojezična nastava? Čisto da objasnimo malo gledaocima. Dvojezična nastava, to je u sedmom razredu, na kraju šestog razreda učenici polažu ispit i na tom ispitu oni pokazuju određeno znanje. Na osnovu nama su svi ovi učenici koji su ušli u dvojezično odeljenje, svi su položili taj test i usmeni i pismeni i oni 30 do 35% gradiva slušaju na francuskom jeziku i koriste francuski jezik na časovima istorije, geografije, biologije, matematike, tehničkog i tehnologije, verske nastave i građanskog vaspitanja. To su nastavnici koji su se opredelili da učestvuju u ovom projektu. Oni se ocenjuju na srpskom, ali imaju priliku da koriste francuski u nastavnim predmetima u kojima inače druga deca ne koriste. Tako da je ovo pokazali s ovom prilikom koliko su naučili i ja moram da ih pohvalim jer su imali priredbu u oktobru, ta deca iz dvojezičnog odeljenja i sada ovo vidi se pomak u znanju. Imali su prilike i da idu u Francusku na studijsko putovanje u školu Mondolingve kod gospodina Nebojše Jovanovića, gde su 7 dana boravili i imali časove svakodnevno francuskog jezika. Vaša škola je prepoznata već više godina unazad. Kako vas prepoznaju budući prvaci? Kako je situacija sa upisom i šta možemo poručiti svim gledalcima našim? Veliki broj sigurno njih baš želi da se upiše u vašu školu. Jeste, hvala vam, da. Pa nekad ne znam da li da se radujemo što je tako ili ne. Mi zaista upisujemo veliki broj đaka. Naše generacije su po 3 odeljenja sa 30 učenika, 28, 29, to su velika odeljenja. Ne znam šta će biti ove godine. Za sada vidim da je testiranje, da se tuku oko termina za zakazivanje. S jedne strane to prija i imponuje svakome od nas, a s druge strane jeste veliki problem. Vidjet ćemo kako će biti. U organizaciji kako ovog meseca frankofonije, tako i drugih aktivnosti imate saradnju, ali tako i sa ministarstvom i sa drugim institucijama. Moram da se zahvalim, naravno, predstavnicima ministarstva prosvete koji su prepoznali ovo kao jedan lep projekat i podržavaju nas u priči. Francuski institut kao da kažemo isturena ruka francuske ambasade, ali neće se ambasada baš baviti ovom problematikom u školi, ali francuski institut je tu uvek da nam pomogne i naravno njihovi predstavnici su bili prisutni i na ovoj proslavi meseca frankofonije kao i predstavnici ministarstva prosvete. Sarađujemo i sa drugim školama, naravno, koji imaju sličnu priču. Dakle, postoji saradnja. Pa trudimo se, imamo previše obaveza svi i moje kolege iz druge škole i ja, ali kad možemo mi razmenimo iskustva. Hvala vam puno na gostovanju i svako dobro.